Casa do Olho. Vučić nas nije primio samo što smo se skupili, već što zna činjenice. I neće ovo raditi što će raditi. U zavisnosti da li ćemo mi ovdje spavati, ne spavati, već je obećao što hitnije da će ovo rešavati. Način šta nam je ispričao i šta je obećao, meni je obećao sve. Jedino šta je predlog i ja ga iskreno prihvatam, što ne znači da treba svi da prihvatite, ali on smatra da nema potrebe da smo tu. Koordinirat će ako mi osjetimo da to ne ide u dobrom smeru. Mi ćemo se organizovati i skupiti, ali način kako je obećao, ja sam siguran da će se to desiti na pravi način kako mi očekujemo. Zato moj predlog je još pola sata onako. Ali bez truba. Ne trebaju trube. Znači, znate da sam sve vreme uz vas, da vas nisam napustio i neću vas napustiti, ostaću do kraja sa vama i uspećemo, završit ćemo, vratit ćete se svi na posao i Savez će nastaviti da radi normalno onako kako je radio i pre 9. Samo to. Maja, budite mirni. Računajte da će biti sve vraćeno na stavu. Bravo.